Miroslava Damjanović, vlasnica jednog od najčitanijih modnih portala u Srbiji i u regionu. Mogu slobodno tako da kažem. Specifičan po svom sadržaju koji plasirate, po modi, po istančanom ukusu i po onome što nikada ne menjate, a to je kvalitet i stil. Dobrodošla i kako si? Hvala ti pre svega na pozivu, bolje te našla i dobro si. Jel ti se svidala najava? Da, odlično. Jeste specifični, drugačiji? Samo bih rekla da Buro nije samo modni magazin, već je lifestyle. Mi imamo i modu, i kulturu, i lifestyle, i umetnost, tako da smo mi više lifestyle nego samo modni. Nego samo modni, ali nekako... Da. Sada imamo to prvo da vidimo. Da li je Biro 24/7 ili je Buro? Pošto uglavnom ljudi mešaju, ne znaju. Pa znaš kako, kad se otvarao Biro Global u Londonu, zbog Engleza je to više bilo, ili njem je bila tvrdo da se kaže Buro. I onda su oni rekli možete slobodno i da koristite Biro, ali ja sam nekako verna Buro, zato što mi Buro ima značenje i težinu i sama Miroslava Duma kad je osnovala Buro, nazvala ga je Buro, tako da ja ga zovem Buro, ali nije pogrešno ni Buro ni Biro. Znači može i jedno i drugo da se koristi i uvek je asocijacija na jedno, to je na vaš portal. Nadam se da je tako i drago mi ako je tako. Jeste, zaista je tako. Ti si pravnica po struci, ali neko ko obožava mod, jel tako? Tako. Otkud u tom svetu, od kada to datira? Pa još kao mala su mi moje drugarice iz detinjstva govorile da imam drugačiji ukus i drugačiji stil. Ali baš od kad se osnovao Buro 2010. godine, nekako odmah sam zapratila i to mi je bilo nešto fenomenalno. I baš od tada sam govorila, pošto sam živala dugo u inostranstvu zbog obaveza svog supruga, nekako sam sebi govorila da to je to što ti želiš i kad se budu stvari namestile i poklopile, kad moj suprug bude završavao svoju karijeru, ja ću podneti licencu za Buro. I tako je i bilo. I ti podneseš licencu. Kako, znam da je bilo godinu dana čekanja, ako se ne varam, da bi dobila licencu i sledi poziv, kako ti reaguješ? Joj, to je bilo stvarno strašno, zato što smo godinu dana čekali i bili na raznim proverama. Ja sam se nalazila tada u Japanu sa decom na odmoru i kad mi je zazvonio telefon, bukvalno je bilo šta radiš? Ja kažem ništa, evo me sa decom. Kaže, jel stojiš? Ja kao, što sedi? Ja kao, šta se desilo? Sedi, dobili smo Buro. I to mi je bilo, veruj mi, taj osjećaj sreće, iznenađenja, da li je stvarno. Više sam imala taj osjećaj, bože, da li je stvarno i da li se to dešava. Ali tad kad smo zvanično dobili licencu, nije mi bilo toliko uzbuđenje kao kad se Buro u Srbiji lansirao. E, kad se Buro u Srbiji lansirao i kad je krenula prva najava, baš ja sam bila u Beogradu i suprug me pozvao i ja sam plakala. On je pomislio da se nešto desilo. I kao, šta ti se desilo? Ja kao, krenuli smo. I on kao, idi bre, ženo, jesi normalno. Kako se to javljaš na telefon? A da li te nekad obuzeo strah? Jer odgovornost je velika prihvat. Odgovornost da, ali strah ne. Zato što nekako odgovornost jeste, ali to je nešto što ja stvarno volim i želim. I onda nema straha možda zato što sam svesno ušla u sve to. Ja sam pre nego što sam ušla u Buro i pre nego što smo krenuli, ja sam znala šta treba da odradim, znala sam čime raspolažem i znala sam šta je moja dužnost. I onda sam rekla ulazim i kad sam ušla od tog trenutka straha više nije bilo, a odgovornost postoji i dan danas. Ali ta neka lepa odgovornost, da li smo ispunili sve ono što su ljudi od nas očekivali? I sad kad pogledaš, jeste ispunili? Pa ja se nadam da jesmo. Mislim, ja zaista sam srećna i volim i u kom smeru i u kom pravcu ide naš portal. Jeste teško i jesmo možda krenuli malo težim putem, ali od nekih svojih stavova i principa ne odustajem. Tako je. Jeste težim putem, ali zato ste tu gde jeste. I zanima me, ti si dokaz da se snovi ostvaruju. Hvala. Je li to samo upornost, jaka volja, misli koje si usmeravala na to da se to zaista ostvari? Pa ja bih ti rekla da je sve. Dobro, ne znam baš misli, zato što sam ja više pobožna i verujem u Boga i verujem da ako radiš pravo i kako treba, tako će ti se i vratiti.
ali ljubav, želja i to je to. To je negde, to je bio moj san i ja sam samo to želela. Nisam nikada lutala, ej, danas bih htela ovo, sutra, šta, čime ću se ja baviti kad moj muž završi karijeru. Znala sam da od kad se bura osnova, ja sam znala da je to to i da ću se time baviti. Tada mi mogućnosti nisu dozvoljavale, ali moram naglasiti da mi je i Mirela Forić Crna jako pomogla. Jer onog trenutka, pošto ja sam nju znala i privatno, i onog trenutka kad sam uplovila i kad sam želela da podnesem licencu, ona je bila uz mene i jako mi je pomogla da ja tu licencu i dobijem. Jer znate da je pre mene mnogo ljudi pokušavalo da dobije buro, ali nije bilo baš tako uspešno. A kada je Miroslava Duma u pitanju, tvoja imenjakinja, da li ti ona neke savete davala? Da li si preko ovaj... Pa, nažalost, Miroslava Duma je već izašla kad sam ja, kad sam ja podnela licencu za buro, ali preko Mirele da, ali najviše sam tada sarađivala sa Mirelom i najviše mi je značilo ono što ona govori. Mirela je tada bila vlasnica Buro Hrvatske, međutim, posle određenog vremena isto mi je zazvonio telefon i Mirela je zbog svojih privatnih obaveza nije više mogla da se bavi time i ona je mene pitala da li želiš da nastaviš. Ja sam obe ručke prihvatila, tako da sam sad nosilac licence i za Srbiju i za Hrvatsku, to jeste celog regiona. Kako je biti uspešna poslovna žena? Je li teško? Joj, ja ne znam odgovor na to pitanje, zato što sebe nikad tako nisam doživljavala. Ja sam pre svega mama, žena, a onda to nekako kao uspešna poslovna žena, to mi prati kao sve to. Nisam neko ko voli da se ističe, nisam neko ko je prisutan u medijima, na raznim događajima, tako da nekako to uvek ostavljam iza. Ono što se dešava u našoj redakciji, što se dešava između nas, to je naša stvar i tu i tekako pratim, ali za javnost uvek sam se nekako sklanjala, jer nekako ja smatram da niko ne može biti pre portala, ni ja. Portal na prvom mestu, pa onda mi svi kao nosioci toga, počevši od moje dve direktorice, Marine i Irene, na kojima je stvarno Irena je naš CEO i na njoj je stvarno velika odgovornost i veliki posao. Da što mi se dopada kod tebe, to ti moram reći. Prvi put kad smo se čuli, nakon drugog zvona javila se na telefon, raspoložena, srećna i prihvatila si intervju. Kad god sam ti pustio poruku, za minut si odgovorila. Nađeš vremena i pored porodice i pored posla i da odgovoriš na sva pitanja koja javno zanima, jel te, pretpostavljam da te zovu i za intervjue ili za već Pa zovu, ali ja biram. Nekako uvek gledam ko mi je sagovornik i da li ću se prijatno osjećati u njegovom društvu. U tom društvu se Nemanja stvarno jako prijatno osjećam. Hvala. Pa za mene je to osnovna kultura. Kultura je javiti se na telefon, kultura je odgovoriti na poruku. Za mene je to osnovna kultura i nekako se uvek vodim tim. Tako da je za mene to normalno. Sad ne znam kako je za druge, ali za mene je to normalno. Čak i kad nešto ne možeš, normalno da se javiš, da kažeš ne mogu, mogu, tu sam, možemo se dogovoriti ili neki drugi put. Ali za mene je zaista osnovna kultura da se javim na telefon i ježim se kad mi se neko ne javi na telefon. Ili, okej, da se ne javi, ali ili da me pozove ako je zauzet ili da barem pusti poruku. Tako je. Da li si opasna u poslu? Kao opasna profesionalac, tačna, znaš šta hoćeš, da se rokovi ispune, to me zanima. E, tu sam jako rigorozna, čak se moje ljute na mene, ali ti ne znaš kako to ide i lako ti je, jako, što se tiče rokova, inače u životu, tačnost, jako cenim na vreme, kad se nešto dogovorimo, volim da uvek ću ispoštovati. Znači, ako ja nešto obećam, to ću ispuniti. Ako ne mogu da ispunim, ja ću reći probat ću, pokušat ću, ne obećavam, ali ako obećam, to ću... Ali u našem poslu je to malo drugačije i meni je trebalo vremena da to shvatim, jer se zaista ovim poslom nikada nisam bavila pre ovoga. Tako da sada malo u početku jesam bila naporna, sigurno, to ćete morati da pitate moje zaposlene, ali sada već malo popuštam, ali negde volim da ispoštujem rok i volim da ispoštujem to što smo se dogovorili. To je zaista sjajno čuti. Zanima me, da li je teško funkcionisati i za regiju Hrvatske i za Srbiju paralelno? Je li naporno? Na šta nije? Stvarno nije, zato što i u Hrvatskoj i u Srbiji je odličan tim.
Tako da ja ne imam puno tu da nešto mi je naporno. Jedino kad su tako neka dešavanja pa moram da otputujem do Zagreba, ali zaista uz moj tim koji je stvarno genijalan, mogu reći i u Hrvatskoj i u Srbiji, meni nekako ni ne pada teško. Čak šta više, zato i mogu da ishendlujem, pošto moj suprug još uvek nije tu, ja sam sama sa decom, i onda mogu da ishendlujem i privatne obaveze i poslovne obaveze. Oni me zaista štede koliko mogu. Čak se desi 100 puta da meni moja direktorica kaže kad reši sve probleme, e, znaš, ispao je problem, ali ja sam ga rešila, ali čisto da znaš kad se sutra nešto desi, eto, čisto da znaš da je postoje, ali ja sam sve to rešila. Čak nema, nego kad sve reši, onda me zovne da mi kaže da je sve u redu i da nemam potrebu da brinem. Znači, trudi se da te sačuva. Da, stvarno, moji zaposleni se jako trude da me sačuvaju. I da me nekako to ti preskoči, tu smo mi, zato smo tu. Tako da je i moja glavna i odgovorna urednica Jelena Karakaš, ona sama postavlja sve redakciju, šta će izaći, kako će izaći, da li, eto, čisto razmenimo neka mišljenja, da sam li ja okej sa tim, kako se meni to sviđa. Naravno, desi se nešto i da promakne, što je sasvim normalno u svakom poslu, znaš i sam, ali u principu stvarno lepo sarađujemo i tu smo jedni za druge i onda je sve lakše i sve drugačije. Pre svega imamo veliko poštovanje jedni prema drugima i prema obavezama. Tako je, i prema klijentima sa kojima sarađujete. S puno ljubavi pričaš o poslu i vidi se da si svu svoju ljubav usmerila ka Burom portalu. I to je stvarno, to je ono što kažu, radi posao koji voliš, nećeš imati ni jedan faktički radni dan. Tako je, ali to stvarno jeste. Ja zaista to radim. Možda mislim da se to na portalu negde i vidi, zato što su naši tekstovi drugačiji, mnogo se vodi računa o svemu. Naša licenca sama nalaže da smo lakšeri portal. E sad, koliko u Srbiji, ja volim jako Srbiju i mislim da u Srbiji ima sve, baš dosta luksuznih stvari, da tako kažem, ali nekako ne dozvoljavam da mi spustimo kriterijume. Čak šta više, i kad su klijenti u pitanju i kad nas očekuju, mi gledamo da im damo maksimum, iako oni od nas to možda ne traže. Ali mi uvek nastojimo da im damo maksimum. Pratite Buro, sva šta se dešava. Sad treba da se desi jedna lepa stvar sa Chanelom. E, to me zanima. Sutra će izaći. Radila si editorijale za Chanel, imala si tu priliku i da posetiš njihove revije. Kako to sve izgleda? Jo, to izgleda sve fenomenalno. Mislim, ja moram reći da meni nije prva revija Chanela od kad sam vlasnica Buroa. Ja sam i u Aziji imala tu čast da sam bila pozivana na Chanel revije i da sam bila, mogu ti reći, jedina Belkinja koja je bila tamo. Sve su bile Azijatkinje. Ali zaista sedeti u Parizu i na Chanel reviji i gledati manekenke koje sam do juče gledala samo u novinama je zaista neopisiv osjećaj. To je tolika doza adrenalina da sam ja toliko uzbuđena da mi oni kažu slikaj se, slikaj se, a meni je nevažno da se ja slikam, važno mi je da uživam u svemu tomu. Tako je, si imala priliku da upoznaš neke urednike modnih magazina? Pa, vezano za Buro, koji je rasprostranjen širom sveta, da, ali i sad ovako neke druge ne. Imala sam čast da sarađujem sa Marin, koja je glavna za istočno tržište, za Chanel. Sad smo čak i lepo sarađivali, prošle godine smo radili editorijal u Opatiji, modni editorijal, a ove godine smo prvi koji je dobio da radi event Chanel. U pitanju je beauty event, ali smo mi prvi online magazin koji je dobio da radi Chanel event u regionu. Eto, ekskluzive za sve gledaoce čitke. Sutra budite uz Buro pa ćete vidjeti šta smo mi to lepo radili. Upravo. I kakav smo editorijal napravili. Tako, ali to je zaista uspeh. Jes. Kada ti jedan gigant da poverenje. Ali ja moram reći da je to uspeh i moje modne urednice i moje glave, celog tima, da tako kažem. Zato što, verujte, ja se uopšte ne mešam njima u posao. One imaju svoj posao i one znaju kako šta treba. Ja sam tu ako nešto zapne za, na primer, prostor ili ideje gde bi oni voleli da snimaju, pa sam ja tu čisto. Što se tiče kreative, to je čisto njihovo i za evente, i za editorijale,
pardon, za sve. Tako da možda i uspeh jeste u tome jer oni imaju apsolutnu slobodu da izraze svoju kreativnost. To je toliko lepo čuti. Dotakli smo se eventova, rekla si, vrlo specifične partije pravite za određeni broj ljudi, ali toliki hajp napraviš da se danima o tome priča. Da, hvala ti na tome, zaista, i što tako misliš. Naši eventi su nešto posebno. E, kad bi me tad zvao, onda se možda ne bi javila, jer sam tada mnogo nervozna. Ali nisam, više sam nervozna kako će to da ispadne, da li će to biti to. Veruj mi, za naših evenata stoji veliki broj ljudi. Mi kad organizujemo evente, mi ih organizujemo jedno 2-3 meseca. Priprema kreće 2-3 meseca pre. Tu su sponzori naših evenata, ali tu je i New Media Team, bez koga ja mislim da nijedan event ne bi onako izgledao. I zato uvek kažem hvala Aleksandri Raduljko što je od samog osnivanja buroa uz nas i što je New Media Team neko na koga ja zaista mogu da se oslonim i da znam da će svaku našu viziju pretvoriti u delo. Kako se osjećaš kada otvoriš novine, portale, druge i vidiš da se o vama piše? Znaš šta, mogu ti reći da ja zaista nisam neko ko, kad kažu štampa odumire, ja to ne bi volela. Meni je štampa i dalje nešto lepo. Ja volim i da pročitam i da pogledam i reći ću ti da ja kupujem sve novine. Volim da vidim šta ima, volim da se obrazujem, volim da vidim. A kad otvorim naš portal, pa ne znam kako bih ti rekla, to je zaista jedna doza više da li je stvarno, da li je moguće da se ovo dešava i da li je to to. Naravno, žao mi je što dosta ljudi, verovao ili ne zna za buro. Znaju ljudi koji su u tom poslu, ali ovako neki ljudi koji nisu u tom poslu i koji se ne bave baš modom i koji nisu baš striktno vezani, ne znaju. Što mi je jako žao, zato što buro može svako da otvori i sasvim sam sigurna da će svako naći nešto interesantno dok čita portal. Tako je, i evo da pozovemo sve one koji ne znaju. Hvala. Da prate, jer vizuelni identitet, tekstovi, fotografije koje stavljate su zaista drugačije, specifične i vidi se koliko je mašte i kreativnosti uloženo. Yes. I zaista jeste tako. I zaista je naporan posao. Ja stvarno mogu reći da ljudi koji rade na online portalu zaista je naporno. Pogotovo nama, jer mi, kako bih vam, znači, ne znam kako to da objasnim, ali zaista vodi se računa o bubuljici. Znači, ako radimo editorijale, ako manekenka slučajno ima bubuljicu, pa to fotograf ne obrati kako treba, mi to vratimo. Znači, mi zaista vodimo računa o svemu. Bukvalno od najsitnije stvari pa do najkrupnije. I zato toliko je ljubavi i pažnje svemu tome posvećeno. I nekad, kad se sve to završi, onda se zajedno radujemo svim uspesima, onda znamo i da nazdravimo i da kažemo za nas. Pravi tim. Jesmo. Mi smo nekako, ja njih doživljavam zaista kao svoju drugu porodicu. I čak kad ih ne vidim neko duže vreme, ako ne mogu zbog nekih svojih privatnih obaveza, onda im napišem, pošto imamo grupu na WhatsAppu, onda im napišem, jedva čekam da vas vidim. I to zaista jeste tako. Ja mislim da Buro zaista ima najkreativnije i najtalentovanije ljude u svom timu. Svaka čast. Ovo je zaista za veliku pohvalu kako pričaš o svojim zaposlenima. Vrlo često, ne vrlo često, da se ja i sad ispravim, pratite rad domaćih modnih dizajnera. To nikako ne smemo da zanemarimo. Prije nego što smo počeli emisiju, ja sam ti pohvalio odelo i košulju koji su fantastični. Hvala. I to je naš domaći dizajner. To je Bataković Belgrade, moja draga Ivana Bataković, koja zaista ima odlične modele. I zaista fantastičan kroj, košulja, potpuno nešto drugačije. Da, ja zaista volim naše. Nije da ih mi objavljujemo samo zato što pratimo rad, ali ja zaista mislim da naši kreatori vrede i da uopšte ne odudaraju za svetskim kreatorima. Možda su... Mi smo jedna mala država koja i dalje se bori za taj neki svoj status, tako da kažem, ali mislim da imamo dosta mladih, talentovanih ljudi. Ja čak i kad idem na neke događaje, na revije, uvek volim da ponesem domaće dizajnere i ponosim se time. Čak sam po tome i poznata. Meni je
Niki iz Buro Globala stalno govori o Miroslava, koji je to kreator? Pa onda kad dođu, pa me onda kontaktiraju, e, a gde možemo mi da kupimo tu haljinu ili to odelo ili kome da se obratimo? Zaista mislim da su jako talentovani i jako kreativni. Yes. Generalno mislim na našu zemlju da je talentovana i kreativna i da imamo i da smo, što se tiče nacije kao nacije, jako inteligentni i pametni. Tačno. I ponosno nosiš naše dizajnere i... Ponosno nosim naše dizajnere. Ponosno se predstavljam da sam Srpkinja, kao što jesam, i ponosno sam i na svoju zemlju. Mi jesmo jedna mala zemlja, ali mislim, posle toliko godina i življenja u Aziji, ja sam samo čekala da se vratim u svoju zemlju i da osnujem posao u svojoj zemlji. E, kažeš Azija, živjela si u Seulu, ako se ne varam, Hong Kong. Hong Kong je poslednji, živjela sam u Seulu više od jednu deceniju, živjela sam u Pekingu 2 godine i na kraju u Hong Kongu. Šta iz Hong Konga sam se vratila sad u januar. Šta ti nedostaje iz Azije? Pa znaš šta, nedostaje mi, Seul mi najviše nedostaje, zato što to nekako doživljavam kao drugi dom i nekako sam, mogu reći, rasla sa njim i razvijala se, jer 2007. smo mi otišli u Seul i onog trenutka kad smo mi otišli u Seul, tad Seul nije bio šta je sada. Sad je Seul zaista jedna divna metropola i za mene možda čak najlepši grad na svetu. Zaista sam obišla dosta gradova, išla sam svuda. Možda je to nešto moje, pa mi se tako čini. I tamo sam dosta naučila. Naučila sam, mislim, tu neku smirenost, naučila sam tu neku ljubaznost, naučila sam, mogu reći da me možda Seul izgradio kao da je negde doprinio izgradnji mog stila na kraju. A tamo ljudi... je mirno. Pa znaš šta, ja mislim da u Srbiji su ljudi najbolji, zato što mi imamo toliko ljubavi da je to neverovatno. A Azijati su malo hladniji, ali su pre svega jako ljubazni i vi kad odete bilo gde, čak i ako konobar nešto pogreši, a vi mu se obratite na malo oštriji način ili u prodavnici ili bilo gde, oni će se uvek nasmejati i uvek će se izvinjavati. Šta će on reći posle kad okrene glavu, to ne znamo, ali dok je tu, stalno će da se smeje i da govori izvinite, izvinite, još jednom izvinite, i onda na račun kuće uvek nešto, ili ako ste u prodavnici. Znači, jako su ljubazni i jako su kulturni. Ali što kažeš, smirenost si naučila i to je nešto zaista blago. Od njih je, da. Zato što, na primjer, oni su u stanju po sat vremena da budu u koloni i da niko ne prelazi tu kolonu jer je red. Nema žurim, daj rikvert, skreni, žmigavac, desno, levo. Ne, oni su sat vremena u koloni i sat vremena ide milimetar po milimetar. Niko ne preskače kolonu, svi stoje u redu. E, vidiš. Ali ipak je tebi nedostajala beogradska kružva. Pa ja sam Srpkinja, moja krv je srpska, tako da nekad sam i tamo znala da ono kao sorry, kao žurim, ali dobro. Pa dobro, ali dobro, geni su geni, to nema šta, nećemo da ih... I ponosim se svojim genima, pošto je meni mama Srpkinja, otac mi je Crnogorac, tako da sam ja neka mešavina, ali... E, sad kad smo kod Crne Gore, koliko si svestrana, znači i pravo, i moda, i interijer, ti imaš jednu svoju bazu u Crnoj Gori, jedan mali butik hotel u jednom mirnom delu Kotora, jel tako? Kako si došla na ideju? Jel baš zbog te smirenosti? Aha, godinu dana radimo, tih 10-15 imamo za godišnji odmor. Tako je. Hoću to. Pa, znaš kako, moram ti reći da sam dete iz porodice koja se bavi građevinskim poslom. Moj otac i brat imaju građevinsku firmu i kad sam tako razmišljala šta bi, kako bi, uvek sam imala želju da otvorim jedan mali butik hotel, ali da bude baš ono što taj hotel i jeste. Zato sam i znala da jedina osoba koja meni može da radi dizajn tog hotela je Elena Karaman. I ona je to zajedno po nekako mojoj duši i tome što ja jesam i napravila, jer je to negde i osetila. I mi smo tu napravile jednu malu bazu za... On ima 8 soba, to nije veliki hotel, ali nekako ljudi koji dođu uvek kažu ja ovde se baš odmorim. I ovde mi je baš lepo. Mi čak ne imamo ni izlaz na plažu.
Mi smo sa gornje, pošto je hotel u Dobroti, mi smo s gornje strane puta, ali hotel je sav u kamenu, enterijer je čaroban, sve je inspirisano dragim kamenjem, drvetom, u stvari, izvinjavam se, i tako je nekako napravljena. Dođi pa ćeš videti. E, hvala na pozivu. Kad smo kod dragog kamenja, svaka soba... Da, svaka soba ima dragi kamen po kome je poznata i zavisnosti šta gosti žele, kako žele da se osjećaju, tako i biraju te sobe i unutra zaista postoji taj dragi kamen. Mislim, Elena sama je uvek odisala luksuzom, a to je bio neki moj smer koji sam ja želela. I onda kažu da zaista ima određene vibracije i da se oni osjećaju baš tako kako smo mi negde predvidele. I kad odeš tamo, je se potpuno relaksiraš? Da, ja ti moram reći da ja ne odsedam u svom hotelu, zato što mi je porodična kuća 500 metara od hotela, a i mi imamo naš stan koji je možda malo više od 500 metara od hotela, ali svako jutro čim ustanem, ja odem u hotel, popijem kafu, pogledam šta ima, doručak obavezan i obavezno, što kažu moji zaposleni u hotelu, stigla je, pošto mene privatno zovu Mikica, stigla je Mikica kad vide da dolazim, ajde, zategnite sve to. Ali to nije da bi ja nekoga ribala, nego to je meni, ne znam, mir. Ja to volim kad je sve lepo zategnuto, kad se pije kafa, kad je sve lepo oko mene. Zaista volim, takav je i moj dom i tako uređujem sve. Tako uređujemo i enterijer našeg ofisa. Tako je se, sve mora da bude lepo, sve mora da bude... Perfektno, onako, pa, a nekad umori to. Možda ne toliko perfektno, koliko lepo. Mm-hmm. Jer ja sam zaista esteta. E, to da, to svakako. I nekako, i od same sebe, ja sam uvek za lepo. Možda, ali više prirodno. Ne znam kako bih ti to objasnila. Ne mora to ništa da bude sad namerno urađeno, ali samo da ja imam taj neki mir u duši, jer kad ja imam taj mir u duši i kad mi je sve lepo oko mene, onda je sve. To je neki moj izvor energije koju vučem ceo dan. Ako se probudim i sve bude u haosu, meni mama 100 puta kaže, dobro bre dete, možeš ujutru nešto da uradiš? Ne, ja moram sve uveče da zategnem, odem da spavam, ujutru se probudim, kuvam kafu, dajem deci doručak i uživam u svemu tome. I ne bude ti, to sam te ne bude pita, mi teško. Ne bude ti naporno što si tako perfekcionista? Jel ti nekad dođe da to sve tako... Ne, zato što je to moj mir. Mm-hmm. To je moj mir za moju dušu. Meni baš smeta haos i nered. To mi jako smeta. I ne možeš nazvati to kreativnim haosom, kad vidiš ljude koji kažu, pa to je kreativni haos. Ja razumem i te i poštujem, ali ja ne umem, možda je to i zato što sam ja dugo godina bila žena i majka, pa sam više imala vremena da se bavim tim stvarima, možda je to zbog toga, pa mi je ušlo, ali moja mama kaže da sam i kao dete bila jako uredna i da je moja soba uvek bila pod konac i da je to sve moralo, moja garderoba, sve svoj dan danas je to tako. To, mada sam ja la vaga, više ta vaga, verovatno, da vuče ka tome nego lav. A ja bik lav, a vage obožavam, recimo. Vage su mi negdje... Viš, meni je mesec u biku. E, pa zato se mi slažemo. E, reci mi, mnogo voliš modu i to se vidi po tebi. Koji su to must have komadi koje žena uvek mora da ima u svom ormaru? Pa, sad, ja ne bih previše pričala o brendovima, ali klasika mora da postoji u ormaru. Mada ja nisam tip koji ima dosta klasike, imam određene stvari, volim da to je taj love, verovatno, volim upadljivo, ali onda gledam garderobom da ga svedem. Ali dobar džins, dobar sako, dobar kaput, cipela, torba, to je nešto što mislim da svaka žena treba da ima. A reci mi, kažeš, voliš da je upadljivo. Kako ti se dopada današnja modna scena? Recimo, videli smo Balenciaginu reviju pre mjesec dana u Blatu. Recimo, kako bi ti to komentarisala? A znaš kako, malo mi je, mislim, to je sve... Ne bih ja tu posebno diskutovala zato što ne mislim da sam baš kompetentna za to. To je sad sve stvar našeg ličnog ukusa. Moj lični stav to baš i nije, ali opet ti kažem, da volim tu ekstravaganzu koju ima Balenciaga i da rado nosim Balenciagu. E sad, da li su to u pitanju čizme, taj neki drugačiji kroj? Meni se poslednja, ne revija, ali poslednji modeli Balenciagini mi se jako sviđaju. I čak sam i tražila, međutim,
imaju jedne farmerice koje sam toliko silno želela, one su skroz onako drugačije, ali nažalost bile su mi velike pa nisam uspela da ih nađem. Ove sa torbe, Lays, kesica, čipsa. Pa dobro, to mi je malo too much, ali dobro, to mi je poigravanje, razumeš, i sa modom i sa klijentima, jer možda je negde tržište i zasićeno. Mislim, znaš li sam da je Balenciaga uvek imao to, čak i od onih ružnih patika koji su svi prozivali, pa na kraju su ih svi i nosili. Tako je, uglavnom tako i bude. Da. A kad izađeš na ulice našeg divnog grada, jel ti nešto smeta? Da li previše imamo svega na sebi ili Pa znaš šta, što možemo da vidimo stila. I fake komade, evo ja ću da kažem. Mnogo fake komada možemo da vidimo na ljudima koji to ponosno nose. Ja to ne volim. Ja se s time ne slažem. Za mene je fake, fake. Za mene je stil odevanja nekako stil čoveka. Mislim i da po odevanju i po tome kad uđeš kod nekoga u kuću, možeš da shvatiš kakva je on osoba. Tako da ja zaista ne volim fake komade. Ja ću pre otići u Zaru, kao što idem i u Zaru i u H&M i kupujem stvari, nego što ću otići da kupim fake stvari. Tako je. Zaista, to je nekako meni, onda se ja osjećam fake. Nije bitno da li neko drugi zna, meni je važno da ja znam da je to kopija nečega, onda sam sama sebi ja kopija nečega. Zaista, poslušajte ovaj savjet, zaista si sjajno rekla. Hvala. Na čemu ćete još da radite kao vaša platforma, osim Chanela koga ćemo imati u narednom periodu? Stalno stvarate nešto novo? Tako je, sad su zaista, mi uvek gledamo da budemo korak ispred. I što se tiče kreative i našeg portala i samih tekstova i putovanja, sada mi je cilj da malo se više istraži Srbija i srpsko tržište, jer zaista mislim da mi u ovoj zemlji imamo toliko dosta kvalitetnih stvari. Ne mislim samo na modu, mislim generalno i na restorane i na hotele, čak i fabrike koje su se otvorile, gde mi zaista možemo, ne moramo da idemo i da lutamo po svetu da bi imali određene lepe komade i nameštaja i garderobe. To se nekako dešava i kod nas. Tako da mi je sad malo fokus više na to da to se malo bolje istraži, ali bude tu još lepih. Imam sad jedan poziv u decembru, bi trebala da idem za Pariz. Chanel me pozvao da prisustujem njihovom lansiranju novog parfema. I baš su me pozvali da budem njihov gost. Sledeće nedelje idem u Zagreb, imamo event Buro Hrvatski. Tako da ima svega, mi ćemo ići korak. Zaista sad, kad mi tako kažeš, mi smo odradili, imali smo te evente luksuznih brendova i oni su stvarno prezadovoljni. To jesu mali eventi, ali nekako, i to mi se sviđa, kad ljudi žele taj neki luksuzni deo, a onako malo intimniji, oni pozovu i najviše od svega što mi, ovo može samo Buro da uradi. Tako je. Mi smo sad imamo i Buro Kod, to je Buro, ali kreativna agencija. Znači, mi nismo PR agencija, mi smo kreativna agencija. Dobro. Koja je tu samo za kreativu, pošto ljudi sve više i više, odnosno naši klijenti sve više i više od nas traže kreativu, jer nekako smatraju da smo u tome prvi i da smo nenadmašivi. Tako da sad postoji Buro Kod, to je naša kreativna agencija i zajedno sa našom PR agencijom marketinškom, New Media timom, možemo stvarno da napravimo mnogo dobrih stvari. Evo, čuli ste. Sad za sve koji nisu znali, znaju da imate i taj kreativni deo i mogu da vas kontaktiraju. No, klijenti znaju, oni nas i kontaktiraju. Ali oni koji nisu znali, evo sad prilike da saznaju, hoće li u Zagrebu biti isto intimna? Da. To smo mi nekako, mada ja imam i vizije za malo veću žurku za više ljudi, ali i to mora da bude drugačije. Jako je teško naći prostor, pa tu sponzori su malo, zato što, mislim, mi to razumem i postojimo, nama je ovo četvrta godina i još uvek možda treba da zadobijemo poverenje određenih klijenata da bi znali da pružaju sve to, u stvari da će dobiti sve to što mi nudimo. Mi smo se približili kraju, ja hoću da mi kažeš
saveti za nekoga ko želi da se bavi ovim poslom? Šta je ključ uspeha? Pa, pre svega ljubav. Ljubav prema svakom poslu, i ti znaš kao ljubav prema tom, zato si tu gde jesi, ali mislim da je pre svega ljubav ključna stvar. Odgovornost, ali ja bih ti rekla i doza ludosti. Jel treba ludosti i hrabrosti? No, tako je, ali ludost koja se graniči sa hrabrošću, ali hrabrost je jedna, a ludost, znaš, da budeš dovoljno lucka, sajde, ili luci, da ne znam kako tačno da se izrazim, da bi ostvario svoje. Jer, znaš, ljudi kažu, pa šta će ti to, pa ne treba to, pa šta želiš, jer želiš novac. Da, želim i novac, ali želim novac naspram toga što nudim. Znači, ne želim brz novac i ne želim da zaradim. Želim pre svega da napravim nešto kvalitetno i da naravno dođe i novac, jer te bez novca ne možemo ništa, ali da dođe i novac i da ljudi znaju, odnosno klijenti, zašto su platili i da to zaista pre svega vredi. Ja uvek nudim, i kao, ali za to što ja, kao da kažem, eto, sve ima cenu, ali za tu cenu ja nudim to i dobit ćete to. E sad na njima je da odluče. Tako da uvek mislim da fali malo, treba malo i ludosti, da budeš istrajan u tome i da kažeš ok i da ne poklekneš. To je meni više onako, što bi moja kuma rekla, znaš, ti imaš hrabrost, ali i ludosti da ne odustaješ. Pa mi dok nismo napravili event u Narodnom pozorištu, ja nisam odustajala. I na kraju smo ga napravili. Jeste, i bio je zaista sjajan. Hvala. Medijski propraćen. Kako da se pričalo o njemu, a Boga mi priča si o svim tvojim inventovima koje vi pravite. Neću biti skroman zapravo. Hvala. Mnogo ti hvala što si bila gost Chit Chata, što si izdvojila vreme. Nadam se da ti je lepo bilo. Hvala tebi, bilo mi je prelepo. Uopšte nisam imala ni osjećaj da radim intervju, jer ti znaš da ja, mislim, znaju, nema me. U medijima se jako retko pojavljam, osim ako nije na našem portalu. Tako da zaista mi je bilo prijatno i tu sam za tebe uvek. Hvala ti veliko. Nema na čemu, hvala tebi.